Ljubav pokreće svet. Kad nešto voliš, imaš snage i volje za sve. Čuda se događaju, želje ispunjavaju. Ako voliš ono što radiš, samo ti ćeš znati da nije čudo da se želja ispuni. Moja je bila da sviram sa orkestrom. Ovo je nastup u sinagogi koji je bio 2. septembra 2019. godine sa Filharmonijom mladih pod vođstvom Tamare Adamov-Petijević. Ja sam Petra Spasojević, sviram klavir i uskoro krećem u srednju školu. Ovo je priča o klaviru i meni. Scenu sam zavolela posle prvog nastupa koji je takođe bio u sinagogi, kad sam ja bila u 1. razredu muzičke škole. Ako su mi večeras meni u 70 godina pošle suze, a i sad mi je tako, izvanredno. Da mi je što češće ovakvih, a ne da bude ovde sala poluprazna 10 ljudi. Petra je probudila najtananije osjećanje u svima nama, evo, kao što i sami vidite, još uvek smo svi pod utiskom. Ja sam više plakala nego što sam. Divno, stvarno, nemam reči. Oduševljena sam. Eto, čim sam videla reklamu i to, nisam mogla da izdržim da ne pogledam devojčicu iz našeg grada. Oduševljena sam, znam da Kuršumlija ima dosta talenata i retko je ovako vidjeti nešto. Ovo je Božji dar, s obzirom da je mlada, ovo je tek početak za nju. Ja verujem u svoju sestru i oduvek ću verovati, kao i ona u mene. Jako sam ponosna. Nestvarno mi je to što jedno ovako za mene malo stvorenje radi nešto veliko. Muzika je priča, kao kada pisac, na primjer, rečima nešto iskazuje, tako i muzičar tonovima. Znači, uvek pronađem neka osjećanja, neki događaj, neku priču. Kad imate dete kome muzika
najveća dragocenost. Znači, najdragoceniji izraz i mogućnost da se iskaže i prikaže svetu, to nikoga ne može da ostavi ravnodušnim. A mene sa strane, nas posmatrači ili neke ljude koji učestvuju u njenom razvoju, ja to doživljam kao nekom, evo sad kroz neku igru reči, prozor kroz koje tek mogu da provirim u taj njen svet prepun mašte, zaista bogat svet, u kome ona na tako jedan poseban i čist način gradi svoju muzičku bajku sa puno nijansi, sa pregrštom doživljaja. Uvijek me iznenadi nekom kompozicijom koja je sama ili smislila ili aranžirala neko poznato delo. Tako počinjemo neki naš čas i onda krene naš rad. Ako smo program prilično navežba, ali onda mi Petra osvira program, onda radimo na daljem usavršavanju programa. Ako radimo nešto novo, onda imamo neke posebne metode gde prvo recimo biramo program, šta će se svirati, pa onda radimo na detaljnom snimanju, pošto radimo uz pomoć Daisy Playera i tako. Od početka, prolazimo na demo, idemo na upad, kako ćemo raditi što se tiče broja, što se tiče osjećaja metra, tako? Prolazimo. Probaj da budeš što je značenije. Mi nemamo note, mi radimo preko sluha isključivo i to je jedna metoda koju ja mogu da zaista preporučim svima. Pošto kad je Petra došla kod mene, zapravo kad sam ja uzela Petru u moju klasu, ja nemam nikako znanja, naprosto nemam niti jednu obuku, ovo je naša stvar, našeg interesovanja i rada. Metoda kojom smo Petra i ja napravile ovu našu priču je zaista korisna. Znači, početi od muzike, početi od harmonije, sa neke potpuno druge strane, potpuno kontra od ovog našeg metoda učenja koje radimo po našim osnovnim školama, gde se vezuje za simbol, za notu, jer u Petrinom slučaju to dosta spor proces učenja i ja mislim da bi se njena kreativnost i njen napredak u mnogome oštetili i usporili da smo mi krenule putem note preko brailleovnog pisma. Pošto je ona kod nas inkluzivno uključena u rad, ja kao profesor ne znam brailleovno pismo, ali Petra posebno uči da bi imala jednog dana mogućnost da se osamostali. Te vežbice će biti kontrolisane u toku časa kao jedna veština više, a naš rad se svodi na potpuno drugačiji pristup. Meni sviranje nije teško. Ja kada sedam za klavir, ja ne merim vreme dok vežbam i osjećam se fantastično. A ponekad toliko dugo budem za klavirom da mi roditelji kažu da je dosta sviranja. Petra, u momentu kad sedne za klavir i kad spusti ruke, kad uspostavi taj prvi kontakt sa klavirom, tu počinje njen svet. Tu smo onda mi zaista samo svoji. I što više iskustva imamo, ta iskustva nam pomože da budemo što bolje, sve više svoji. Put do Petrinog uspeha nije bio nimalo lak. Od rođenja je slepa, a roditelji su morali da prihvate činjenicu da svet neće videti istim očima, doživljavati na isti način. Kada planirate porodicu, razmišljate o tome da li će biti dečak ili devojčica, kako će se zvati, šta ćete mu oblačiti, gde ćete ga voditi, čemu ćete ga sve naučiti. A nikada ne razmišljamo o tome da li ćemo dobiti dete sa smetnjama u razvoju. Kada saznate da imate dete sa smetnjama u razvoju, svi vaši planovi tada padaju u vodu. I onda su vaši prioriteti nešto sasvim drugo. Tog 16. decembra Iva Pogorelić je posle 30 godina ponovo nastupao na Kolarcu. A 13-godišnja Petra Spasojević imala je prvi solistički koncert u punoj sali opštine Kuršumlija. Rodbina, prijatelji, profesorka, kao i mnogobrojna publika dali su joj taj dan podršku, a on ih je postavljala Bachom, Hellerom, Beethovenom, Debussyjem, kao i svojim autorskim ostvarenjima. Hvala i vama. Hvala svima, još jednom bih počitao pesmi. Ja nisam imala nikakvu tremu.
trema je za mene strah da ne pogrešim, da se ne obrukam pred svima, ali danas nisam imala tremu. Ja imam tremu samo kada odgovaram neki predmet u školi. Htela bih da kažem da sam bila vrlo opuštena i da uopšte nisam se brinula da li ću pogrešiti ili neću, jer greške, ako nastaviš dalje, posle samo onaj ko svira primeti, ako ne nastaviš dalje, onda primeti i publika. Kao jako mala, najviše je uživala u slušanju čitanja dečije književnosti i u dečijoj muzici. To je ono što sam konstantno radila. Čitala sam je svakodnevno i puštala dečiju muziku. Jako se radovala i kad bi bila nervozna, to je ono što je najviše umirivalo. Nije se odvajala od igračaka klavira. Koliko smo ih kupili, samo ni broja nema, dok jednog dana nismo kupili jedan na struju koja se neće kvariti i kome se ne moraju menjati baterije. Svirala je dan-noć. I imala je neke svoje igre, pogađanja, da ja stisnem neki ton, a onda ona ponovi isti. Shvatila sam da imam apsolutni sluh i svaki zvuk sam pretvarala u muziku. Prva pesma koju sam svirala na klaviru, koju sam htela da naučim, je bila od Zdravka Čolića, Ti si mi u krvi. Pa bio je festival Zvezda dečje pozornice. To je festival na nivou grada, ja mislim i možda malo šire, gde deca predstavljaju svoje osnovne škole pesmom. Ja sam bila pozvana da budem član žirija i izlazi jedna mala devojčica, slatka mala devojčica s naočarima i kreće da peva Predivnu spavanku. To je bila Petra i svi smo nekako zastali koliko je to bilo čarobno. To je jako, jako lep uvod u tu našu priču koja kasnije sasvim slučajno se nastavlja. Nakon nekoliko meseci dolazi ta ista devojčica sa tatom na prijem gde sam upravo ja bila ispitivač. I ulaze, ja pomislim da nije to možda ta devojčica. Nisam bila sigurna dok nije počela da peva. Pošto ja nisam učila note, ja sam zapravo znala već od malena koja se nota gde nalazi na klaviru i znala sam da ponovim svaki ton koji je neko stisnuo, a kompozicije smo učili tako što mi je Ana snimala na jednom uređaju koji se zove Daisy Player, ruku po ruku, takt po takt. Kod Petra je bio veliki problem postaviti ruku. Jer njihov dodir je ceo dlan, njihovo oko je ceo dlan. I potpuno kontra našem stavu šake za klaviru, na primjer. Ja sam pre ovako držala šaku, znači kao da sam čitala Brajevo pismo, a treba ovako. Par meseci je trebalo da naučim kako se drži ruka i jednog dana smo uspeli. To su mikro pokreti, mikro napredak je bio. I onda kad se zaista umorimo, onda kažem, sada sviri nešto što želiš. Sviri mi kako miriše cveće.
Mnogo volim da nastupam, a takmičenja imaju izazov više. I motivišu me da više vežbam kako i kompozicije, tako i osjećanje uzbuđenja kada sam pred publikom i među vršnjacima i kada se moj veliki trud primeti i nagradi. Iz mnoštva nagrada izdvojila bih specijalnu nagradu za autorsko delo i 2 titule laureata.
Kompozicija je nešto čemu ću se posvetiti u životu. Moja prva kompozicija za koju gledate spot nastala je 2016. godine. Tada sam imala 11 godina. Radila sam varijacije na Krigerov Andante i nazvala ih Sećanje na detinjstvo. I za tu kompoziciju sam dobila specijalnu nagradu za autorsko delo na festivalu Isidor Bajić. Kompozicije uvela me moja profesorka Dorotea Vejnović, koja radi na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Ove godine, dok je trajala COVID pandemija, sam prvi put u životu poslala svoju kompoziciju na međunarodno online takmičenje u Smederevu i dobila prvu nagradu.
sve tako dok ne zaspi ona sama, a ja tiho sasvim tiho kažem da ti spava mama. Moja profesorka klavira me savetuje da sviram različite stilove muzike, da obrađujem dela popularne umetnosti. Njene reči su da je kompletan muzičar osoba koja može da razume i da odsvira sve što je muzika. Naravno, biram vrstu muzike koja odgovara mom osjećaju lepog. Nastupala sam sa Lalašanima, sa Nebojšom Burićem, sa jednom mojom drugaricom Jovanom koja je učestvovala na jednom velikom takmičenju pevačkom i osvojila 2. nagradu. I sa horom Ison koji peva i na znakovnom jeziku. U budućnosti sebe vidim kao kompozitora, pijanistu i predavača. Muzika je moj svet. Započela sam novo poglavlje svog obrazovanja i volela bih da zamislim novu želju. Verujem da će se ostvariti.